I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu, u prvu epizodu Hunger Gamesa. Moramo da pobedimo. Aj, baš mi laguje. Još to. A te otvari se. Hoće da se otvori vas. A može, mi neće da se otvaraju čestovi. Ne su čest. Uništio sam čest. Dej! Ja ću... Kako da ja stignem u deathmatch kada nemam ništa? Vidiš ti to? Jo, kako me stigne? Kako? Sam sam ustucen. I ne mogu da otvorim prokleti čest. Znači sam igrao sve rado kako treba. Nešto ne volim tamo. Izvinite što mi pašlo, ali kad imam na telefonu nešto se jako. Ovo mi je jedna od dražih mapa. Mi ćemo stopirati klip dok se ne... Ja me vratio sam se, sad će igra krenuti za 30 sekundi. To je montor. Prijatelj mi došao ljudi pa mi se... Evo ga krećemo.
Evo, ova mapa je već nešto bolja. Pezi! Šestnaest. Samo da mi dođete. Dođite. Tatici. Dođi, tatici. Dođi, tatici. Shvatio sam se. Endo cool gamer. Bežim ja u centru. Sad će ja tamo škočke se vam pobiju. Kome? Ovo je dobro. Ovo je dobro. Cheater! Cheater! Ovo cheater. Izgleda je cheater. Cheater! Cheateru! Prokleti! Da Bog da... Aj! Cheater! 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 Nadam se da ste uživali u ovom klipu.